Amen.
Veše istinita svetlost koja obasjava svakoga čoveka koji dolazi na svet. U svetu veše i svetlost, njega postaje svet ga ne pozna. Svojega dođe, svojega ne primiše, a koji ga primiše. Da bi glas da budu deca Božija koji veruju u ime njegovo. Koji se ne rodiše od krvi, ni od želje telesne, ni od želje muže tebe, nego od Boga. I reč postane telo i nastavi se među nama, i vide smo slavu njegovu slavu kao jedinorodnoga od Oca, puna blagodati i istine. Jovan svedoči za njega i vidit će go govoreći, ovaj beše za koga rekao, koji za mnom ide pre mene posta, jer pre mene beše i od ponoći njegove nisi primimo, i blagodat na blagodat, jer se zakon dade preko Mojsija, a blagodat i istina postade kroz Isusa Hrista. Da bude volja tvoja i
spoczywaj na nas i nie oprosty nam długowe nasze, kaoszty i nie opraszcza dłużnicy nas swoim, i nie opędź nas w usłyszenie, no i zbawi nas od złota. A faraon zabijmy, nie grajaj wtedy daj nam, daj nam lekkomy, pędzi lepszy, miłuj mnie w złotie. Unser täglich ist Brot, gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wir haben hier vergeben unsere Schuldigung und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von der Lösung. Denn dein ist das Zeichen, die Kraft, die Schönheit des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Jetzt ist in der Tat von Ewigkeit zu Ewigkeit. Jesus, Jesus.
srećan i blagosloven ovaj dan. Kako kaže ova pesma, evo dana koji stvori Gospod, radujmo se i veseli se njemu. I svi smo danas, braću i sestre, zaista radosni, jer evo dočeka smo i evo proslavljamo ovaj veliki, najveći dan u godini, Vaskrsenje Hristovo, Pasku, pobedu našeg Spasitelja Gospoda Isusa Hrista. Mi treba da se radujemo i mi treba da slavimo i uvek da slavimo ime Božje i našeg Vaskrslog Gospoda Hrista, jer i mi ćemo, kao što je On pobedio svet kroz njega i preko njega, da zadobijemo život večni. Ali je zato potrebno verovati, potrebno je živeti sveto i čestito, baš kao što nas je naš sveti patrijarh Irinej pozvao kroz ovu svoju poslanicu, svoju vaskršnju besedu, pa tamo u jednom delu kaže kako jednu spominje evanđelsku priču, da Gospodu dolazi jedan mladić, upitavši ga šta da čini da zadobije život večni, a kaže mu Gospod da živi po zapovestima Božim, da tvori zapovesti Božije. Tako i mi, braćo i sestre, da bismo zadobili carstvo Božije, da bismo i mi bili vaskrsnuti, treba živjeti sveto, čestito i pobožno, jer je to milo našem Bogu sveto i drago. Raduje me da se i danas došli u ovom broju i sinoć je ovdje na ponoćnoj liturgiji kada je služio naš vladika Sergije i ovi dana i sinoć bilo je zaista lijepo, mnogi su došli da dočekaju i da proslave Vaskrsenje Hristovo. Da će Bog da se ovako svake godine okupljamo, da uvek i u većem broju i sa još većim brojem dece slavimo našeg Vaskrsloga Gospoda Hrista. Neka ste mi živi, zdravi, blagosloveni, neka Vaskrse Gospod sve vas blagoslovi, i vas, i vaše domove, i vaše bližnje, i celi naš narod, i sav svijet, da donese mir svijetu. Mir, čini mi se, nije nikad bio potrebniji nego ovo vrijeme. A zašto? Zato što su ljudi postali nemirni po sebi. Misle da će doneti mir drugima ako nemaju mir u sebi. Da bih imao mir oko sebe, potrebno je da pre svega imam mir u sebi. Tek onda ću moći da imam mir i oko sebe sa bratom, sestrom, sa bližnjima svojim. Zato i vi uvek pođite od sebe i kad gledate mane, nedostatke, uvek prvo zavirite u svoje srce, u svoju dušu, pa pogledajte gdje su vaši nedostaci, gdje su moji nedostaci. I onda, što će reći naš narod, očisti prvo svoje dvorište, pa idi čisti onda tuđe. Ako budem čistio tuđe, pa ko će da očisti moje dvorište? Ko će da sagleda moje grehe? Ko će da očisti moje grehe i moju grešnu dušu? Tako da činimo, braćo i sestre, jer samo tako valja ugoditi Bogu i samo je tako našem Bogu milo i drago. Neka ste mi živi zdravi i neka vam je srećen i blagosloven današnji dan. Hristos vaskrse! Priđite da celiva dihom, da darujete, ovdje smo pripremili novi broj časopisa Sabor, izuzetan časopis, imate mnogo poučnih i lijepih tekstova, pa čitajte, ne opterećujte se sa ovom svakodnevnom, ovim prilikama koje nas okružuju, mi tu ne možemo ništa da promijenimo, ali ono što možemo, to možemo u sebi da promijenimo, da se duhovno hranimo, jer pre svega treba se duhovno jačati i grepiti, a to upravo možemo kroz čitanje svetoga pisma, kroz molitve, psalme i kroz duhovnu našu crkvenu literaturu. Sabor, to je naš eparhijski časopis, da nas sve sabere oko crkve i našeg Spasitelja Isusa Hrista. Imamo i za decu, dakle, kinder jaja, svako će dobiti po jedno vaskršnje jaje na dar. Imamo nekoliko tu razrednica naše crkve da uzmete za blagoslov vaše crkve, vaše parohije i današnje velikog dana. Misli na razum, odnosno pamet. Prvo meni daje Bože pamet i razuma, jer ako imam razuma, onda ću da sačuvam i ostale delove tela. Ako nezdravo
razmišljam, teško da ću sačuvati moje zdravlje, a još teže spasiti moju dušu. Nek vam Bog da sve što je dobro. Amin. I da se zahvalim našem đakonu, ocu Milutinu, to je naš eparhijski đakon naše kladike. Njegov otac je inače sveštenik u Wuppertalu, Jovan Marić, dugogodišnji ovdje sveštenik u Njemačkoj. I pored njega, otac Jovan ima još dva sina koji su budući sveštenici. Dakle, tri sina, eto ako povode, tri sveštenika, tri svešteno služitelja od nada. Na mnoga je vjeta, otac Đakon je Hristos vaskrse! Hristos vaskrse!